Marko, ko bi rekao da su ovo dve ekipe koje su u donjem delu tabele, videli smo danas jednu šestoku borbu, što se kvaliteta tiče, nije mogla da ga ima, bog zna kako, s obzirom da se igralo veoma jako, veoma borbeno na svakom delu terena, rezultat časa jedne, časa druge, i na kraju ovo tvoje majstorstvo, ja bih rekao, je stavilo tačku na meč. Tačno tako. Pre svega bih hvalio gostujuću ekipu na Feri Kojekovi igri, i što kažete, ali žestoko borbeno. Naravno, da. Utakmica, donji deo tabele, znači, gde smo morali danas da pobedimo zbog toga i, kako da kažem, nije bilo neke prepoznatelje igre naše koje pokušavamo i koje, znači, danas je bilo... Za bodove se igralo. Tačno tako. I utakmica koju moramo da dobijemo na ovaj ili na onaj način, kao što kažete, malo manje igre bilo, ali je bilo svaka čast mojim igračima i sa igračima na borbi, kao što ste videli, 150% smo izginuli smo na terenu, jeste da smo bili oslabljeni dosta sa 6-7 igrača smo igrali celu utakmicu, ali opet kažem, svaka čast mojim igračima. To sam htela ti kažem, muški, imaš velike muke i ti i predsednik kluba. Krstić nije mogao da igra zbog povrede, mnogi rade, ne možete svi da putujete uvek na utakmice, tako da taj amaterizam plaća se. Tačno tako. U malom futbalu, ja opet kažem, ne pocenjujem nikoga, ali u malom futbalu mora da imate 10 skoro podjednakih igrača da bi mogao da izguraš jednu najobičniju utakmicu, a da ne govorimo o celoj sezoni gde imaš 11 utakmica u prvom delu sezone, gostovanja, odemo sa 7-8 igrača, opet kažem, klinci koji su prvi put na parketu, ali svaka im čast, ako ovako nastave, onda će to da bude kroz neko vreme prava ekipa. Marko, veliki bodovi su osvojeni i zbog daljeg toka... To sam teo da vam kažem, znači, ovom pobedom ostavljamo ekipu ekonomista, tako reći, na dno tabele, da. Sa 0 bodova, mi smo sad sa 6 bodova, lakše se diše, što kažu naši ljudi sada, nastavak sledi, opet borba do kraja, sledeće gostovanje, mislim da nam je ekipi Sopota, gde nemamo šta da izgubimo, idemo gore, mi svaku utakmicu u gostujućem terenu igramo, ne znam, super, i onda taj nedostatak, odnosno nedostatak utakmice i neiskustvo mojih saigrača mlađih presudi u tim nekim situacijama koje su, znate, u futsalu mala linija deli vrhunske igrače od Važno su osvojeni bodovi večeras, Marko, čestitam, samo napred.